Pa vidi, kod nas lično za THC u familiju ima publike, samo što smo mi otkrili kroz ovaj rad dugogodišnji, da sa svakom nekom novom pesmom mi smo dobili neku novu publiku. Svaki put smo imali neku, probili neki, znaš, totalno, posle Farme, ono, se dešavalo to dođu i kao stariji ljudi sa decom, znaš, ono. Onda, posle Igre i Pobedi, to su mahom neki klinci, neki sportisti, neka totalno druga branša. Sa ideš za Kanadu, opet neka zategnuta priča, ono, opet neki onako, znaš, raznorazni tipovi ljudi, tako da u suštini, što se tiče THC familije lično, mi imamo raznovrsnu publiku koja iz različitih pobuda dolazi na naše nastupe. A naša poruka manje više uvek ista. Tako da, ima publike. E sad, ima publike sad, ali nije... nekako, ako pričamo konkretno o hip-hop publici, ja sam sada rekao nešto što se tiče naše kao ovan okvira hip-hop publike, ono što smo mi uspeli svojim radom da privučemo. Što se tiče hip-hop publike, ona postoji, ali meni deluje, da me sad pogrešno ne shvate, ali deluje mi kao da jedan dobar deo te hip-hop publike, ona koja treba da vuče, ne dozvoljava sebi da napreduje. Ne dozvoljava sebi da se otvori, da shvati kako hip-hop funkcioniše, ne diše zajedno sa tim hip-hopom, nego jednostavno neće ni da prihvati ništa što je novo. Sve što je novo, odjedan put, to mi malo zvuči onako neka ksenofobija, znaš, kao otprilike, bukvalno taj faza, ono kao, aha, kao sad ovo zvuči drugačije od onoga na čemu sam ja odrastao, to je sranje. Tako funkcioniše naša publika. Tako da, to je velika kočnica, velika prepreka za sve nas, koji pokušavamo da unesemo neke novine u hip-hop. Jer uglavnom se ti kao pravi, kao rap publika javi da to kao nije pravi rap, nego ono što oni znaju, to je pravi rap. Tako da ne postoji toliko jaka ta prava srž, ta baza. Hoću da kažem da mi jaču publiku imamo u onim ljudima koji razumeju šta je život, više nego oni koji prate šta je hip-hop. Razumeš, tako da ono, ne bunim se, ne žalim se, ali kad je u pitanju hip-hop publika, mislim da bi hip-hop publika u Srbiji trebala malo sebi da da onako oduška, da se malo opusti i da malo krene da onako... Mislim, mene čak i smara da svaki put kada dođemo do pitanja hip-hop publike, ja moram da se uhvatim, da pričam priču tipa kao neki ne razumeju, a neki razumeju, zašto sad ovaj radi ovo ovako, zašto ovo je ovako... Hip-hop je muzika koja evoluira iz godine u godinu. Postoje onaj ko stvarno prati hip-hop, shvatit će da smo mi sada ušli praktično u neku četvrtu dekadu ono, nekog hip-hop kulture koja postoji, tako da ono, hip-hop 80-ih i onaj koji se pojavio 90-ih je isto bio osuđivan, kao šta je sad ovo? Kao. Onda onaj koji se posle 90-ih pojavio u 2000-ima, šta je sad ovo? I sad kad se pojavio u nekim kasnim 2000-ima, kao ovo je govno, kao ovo nije hip-hop kakav sam ja navikao slušao, ali ja koji pratim, ja lično sad pričam sebe, sam ja u neku ruku hip-hop publika koji pratim, koji sam odrastao na hip-hopu, vrlo dobro razumem odakle dolaze sve te promene, jer dođe do ozbiljnog zasićenja, znaš, ljudima više ne odgovara stalno jedna te isti ritam, okej, provalili smo to, znači sad smo, provalili smo odavno te bitove tipa ono, DJ Premier i to, provalili smo, nije zanimljivo više, ne vozi. Daj sad nešto novo, onda se pojavio neko novi koji ubacio taj neki elektronski trap, nešto ono, a, sad je to, razumeš, ne kažem ja sad da je to, nego to je to, generalno, ako hoćeš da pogledaš onaj pravi srž hip-hopa koji uvek dolazi iz Amerike, tamo je sada to. Tako da u suštini mislim da publika ovde, mislim da ovi mlađi koji dolaze imaju više šmeka za te neke stvari, otvoreniji su. Ovi stariji su naravno zadrti, zato što je to kao samo oni znaju šta je pravi hip-hop. Ali dobro, ne mogu ja nikoga sada da krivim ili da teram, da ja objašnjam, mislim, ono, šta je rap, razumeš, ili hip-hop. Svako to ima svoje viđenje, to jeste valjda čar hip-hopa. Ali mislim da bi bolje bilo za nastupe i za sve kada bi svi prihvatali. Okej, ono, kao sad, eto, THCF se oprobuju u trepu. Dobro nam je išlo. Što da ne? Što ne bi trepovali, ono, 2-3 minuta ili, nemam pojma, ono, pola albuma, pa ono, uradimo malo i tvrdo i to. Tako da, mislim da samo ovoj nekoj kao toj gro publici fali samo malo
tog ovaj osjećaja da hip hop je zapravo živa stvar i da se on stalno menja i da su u pitanju novi ritmovi i da MC-evi žele da se izraze u drugačijem svetlu i to zato što žele da budu drugačiji, samim tim i beat drugačiji i sve. Eto, toliko o publici. Ali mi imamo sjajnu publiku, ja pozdravljam THCF publiku i stvarno do sada imali smo publiku koja, mislim, imamo publiku, imamo armiju našu koja na naše pesme i na naše nastupe reaguje. Nebitno im je ono, praktično ništa, taj ritam, šta više, još je jača fora što taj ritam vozi sa jednog na drugi, sa mamo na ovo, na ono. Svi skačemo, repujemo, pevamo, tako da, eto, našu publiku konkretno bih vrlo pohvalio.